si pismena, jedina si gazda koja je još nisi stupila na scenu, a uzela si papir i olovku. Moraš da pišeš koliki ti je mozak, koliko ti slika. Pametan piše, budala sam. Bravo. Pametan prošete i stavi mozgišti ovolitski. Stvarno. Ja poslala mi poljubom. Šta njenu poljubom? To je protivjavno. Sebi se ne čuj. To što sam danas bila radila sa njima pa sam se pridružila da zezamo Vesnu, to je baš iz tog razloga zato što isto mišljenje delim, znači daleko od toga da sam podvodljiva, ja sam mlada ali podvodljiva nisam, čak se ona meni nešto i dodvorava, ne vidim razlog zbog čega, priča o tome kako dosta sličim njoj, slično razmišljam kao da me ona rodila, gde naravno to meni ne prija, tako da bi ja to demantovala. Evo, zašto je tužno? To ona misli da je duhovita, ajmo se smemo. Zadruga, vidite koliko je ovde najinteresantnije, one su se sve skupile oko mene umjesto da rade, da izvršavaju svoje radne zadatke, ljudi, one ne mogu bez mene. Mi smo već uradili to što smo... Draga mama, rodila si pravu facu, vidiš ti koliko pogrešnih face, promašenih života, umjesto da rade radne zadatke, one se obrlatile oko mene. Ja mislim da su svinje, koje bez najave. Ja kažem ko mi kokodače na glavu, moj je promašen život. Jeste. Ko mi kokodače? Tebe isto. Da. To sam da je rekla i meni. Metalik. Spala na žbun. Evo ti podleti posle. Odleti posle sa mesta događaja. Ovdje se stvarno primaju javne silecije, ali Bogu glavu svojih zakon. Dođi, evo, molim te. Gospođa ima problem sa vidom u sumrak, to je kokošje slepilac, tako to zove. Ili konjivitis. Konjivitis. Pa dobro, ona ima mozak kokoške, a telo konja. To, brate. Stvarno smo bili u rebusu, Šta mi hoćeš? Ko vas napada? Ja radim svoje zadatke. Mislim, moram na vas ne iz poštovanja, pošto takve osobe ne zaslužuju to, nego vas, pošto zauzimate gabaritno mesto više osoba. Zato kažem. Mene bi bilo sramota da se deklarišem gospođu. Pa i treba te bude sramota, brate, što postoji. Idete u Mirsku veče, ovdje je nabildovana pozadice, ulita, uklonite razbije, dajte ulita. Između njih je varnica već ima više od 15 dana. Ne slažu se zbog čega ne ulazim u to. Tako da su skoro sve žene protiv Vesne. Za vreme mog gazdovanja sve što sam joj rekao ona je žena odradila. Molim se, ovo je vređanje. Na moju veliku žalost jer vas se ljudi vide i kad je mrak za razliku od sebe. Ja znam da si ti duboko nesrećna, što si debela i gluva, ali to je tvoj problem. Joj Bože, znači... Ja mislim da si ti jedini potprol koji je dobio zaslužno mesto. Ona me postavila, čekaj da je vidimo, majke. U kom filmu su bilo? Vidimo važno si bre skupili smo sve vremena mogu. Pa to je ja i moj majmun stižemo u grad. Neka ga majmuna, a ti odi šta god. Mi smo pošli u ajmo kiša pada, pušti i tako dalje. Vesna je dobra žena, za mene napadaju samo ja viče, nemojte galame na nju pustiti, molim vas i tako. Galamo žena na nju, nešto se svađi, što ja znam. Kao ne vole i tako. Ne može čovjek čaj da vam poveri. Šetaš kroz kuću, nameštaš kosu, zezaš se, bleješ, stoji ti čaj tu. Pitaj Tarota koji je uzeo oba čaja. Uzme čovjek i pije, brate. Nemoj da pujtam ljude. Šta pujtam ljude? Prestani sa mnom da pričaš tako. Jel ti jasno to? Jel kapiraš? Nemoj da mi se smeješ u facu. Ako sam ti rekao 20 puta, jel ti jasno? Jel razumeš? 20 puta ti kažem. Branim te od svih ljudi tu. I nemoj te fore da pujdaš ljude, nego pričam s čovekom. Zato što sam ispred i čujem te. Pa pričam s čovekom i tebi u lice kažem. Nemoj, prestani. Ne kažeš pravu sliku, brate. Prestani. Koju pravu sliku? Da sam došao i rekao sam ti, evo ti Fino si mi rekao. Čuvaj mi, da. Da, i stoji čaj. I gde si ti otišao? Da se kupa, rekao I šta si radio s kosom 30 puta na mešta, stavljao šnale? Rekao sam ti, brate, idem da se okupam. I? To je bilo sve pred. I šta, ja sedim i pričam s ljudima i dolaze, ljudi uzimaju
svoje čajeve i... Pa ako sam ti, brate, lepo I šta? rekao, sačuvaj mi Šta, čaj šta? i sad dođe mi I? čaja, nema, brate, šta ću da ti kažem? I kakvi ste ljudi, ne možete ni čaj da mi sačuvate. Ti si kroz posebno, zezanje, nisi zato što je kroz bilo zezanje, Jovana tu, nego da. si nadrkan bio. Ne, bilo je tu Nije Jovana, bilo to- kroz zezanje. A što se Nije. ona smela, brate? Ne znam što se Jovana meni nisi rekao kroz zezanje. On nije bio u pravu u toj situaciji, to što je on u tom trenutku bio nervozan zbog nekog drugog pa se na meni istresao, to nije moja stvar. Ali shvatam da uopšte nije korektno postupio zato što ja jesam. I nisam uopšte ni hteo da se svađam sa njim, što ga je tek iznerviralo. Oči, brate, poštoješ je. Pujda je, pričam. Te, bre, ja njega branim ga non stop i... Pa nemoj meni, brate, ako te branim od svih živih, nemoj meni je. Ne može, brate, vani, ne znam ja te fore vani, to se odmah rešava. Ne kao, aj za ruku pa vani, to se odmah rešava. Jer 300 puta sam ga zamolio zbog mene. Nisam mu dao štapić najviše zbog tebe, zato što te gotiš. U pitanju Aki, ja sam večeras opet rekao nekim drugarima, to jest on ponovo počinje da luduje. Ne znate ni čaj da mi sačujete, i samo nervozan šetaš. Brate, nemoj. Ja razumem sve da je neko mlad i da nema iskustva u ovakvim stvarima i sve to, ali s druge strane ne mogu da razumem ako ti je neko prijatelj, ako se postaje kao prijatelj, da prema njemu budeš bezobrazan. Pa ne, te bra, neću, znači, pujdaš ljude, šta pujdam, pričamo mi, brate, evo, pujdaš, ono. Da li sam ovde na farmi ili ne znam gde, isto bi bilo je. Brate, meni dođe. Niti ja mi rekao si bre, pa gledam te je. Sam ja mentol. Ne poštuje me kod tih stvari kad mu kažem da radi, da se malo više aktivira, da ne može da odgovara starijima od njega kako već on odgovara na način na koji im odgovara. Ako ga nešto zamole, treba to da uradi bez pogovora. Opušteno. Sve znaš najbolje. Ne. Sve znaš najbolje i znaš kako treba da radiš. Da mi traži